Dobar dan, okupili smo se danas ovde na gradskoj deponiji u Petrovcu na Mlavi, gde je, kako vidite, stanje značajno bolje u odnosu na možda poslednje snimke koje ste preneli svojim gledaocima. Nadam se da ste i vi lično, kao i svi građani opštine Petrovac na Mlavi, zadovoljni brzom reakcijom kako komunalnog javnog preduzeća, vatrogasne jedinice Petrovac, tako i opštine Petrovac na Mlavi, koja je preko svog štaba za odbranu od elementarnih nepogoda isto veče kada se desi ovaj nesrećni događaj, donela odluku o uvođenju vanredne situacije na delu teritorije opštine Petrovac Mlavi, time omogućila maksimalno ubrzanje sanacije jednog velikog požara koji se ovde desio i koji je pretio da se proširi na susedne parcele, i o tom daljem scenariju zaista ne bih pričao. Hvala Bogu da je ovako kako jeste, dobro je, dobro smo se organizovali, mnogo je rada ovde, kao što vidite, i verujem da ćete primetiti razliku u odnosu na taj nesretni četvrtak veče, ali evo, uspeli smo da je ugasimo. Ja zaista, ne želeći da imenujem niti prozivam nekoga, znam da i u nekim susednim opštinama postoje požari koji mnogo duže vremena još uvek tinjaju, ali tamo gde ne postoji opasnost od širenja, možda ljudi imaju možda malo nekakav lagani odnos, ali ovde, osim neke potencijalne materijalne štete pa i opasnosti za ljudske živote, apsolutno smo vodili računa i o zaštiti životne sredine i o svemu onome što sutra treba da ostavimo svoje deci. Ja se nadam da će komunalno javno preduzeće zajedno sa opštinom Petrovac na Mlavi, sa predsjednikom opštine Duškom Nedinićem, uspeti da smognemo snage, da je održavamo u kakvom takvom stanju koje će nam obezbediti da se ovakvi slučaje više ne ponavljaju. Ali znate kako je, dokle god ovaj ne bude i ova transfer stanica proradila, mi ćemo biti u tom riziku. Zaista smo ovog puta učinili sve da se taj rizik maksimalno smanji. Ono što je, mislim, preko potrebno da kažemo informacije za građane, s obzirom na odlaganje otpada ovde, mnogi donose višak onog smeća, da li je dozvoljeno i da li je to regularno i danas? Građani mogu da donose smeće, znači ovde na kapi 24 sata, znači postoje portiri, postoje i cenovnici po kojima oni određeno svoje otpadne materije mogu da odlažu ovde, ali je jako bitno da se tu vrši određena selekcija i da se postupa u skladu sa nalozima ljudi koji ovde znaju gde šta sme da se stavi, da ne bi dolazilo do, ajde da kažemo, pogrešnog ređanja toga otpada i stvaranja gužve i tome slično. Znači, svakako, sve ono što građani donesu ovde i odlože na ovu našu gradsku deponiju ili smetlište, kako god se nekom svidjelo da se to nazove, neće završiti u nekoj reci ili potoku, tako da neka bude ovde, a nemojte da bude negde napolju u reci, potoku ili nečiju njivi. Hvala vam.